dobrodošla, dobroveče, hvala takođe, izvoli. Ja sam prvo, neko sam se naoštrila, te pitam taman za to, za to što si rekla, da se ne plašiš suprugove reakcije ukoliko dođe do te prevare, a onda sam čula i tvoju životnu priču, zapravo deo, verovatno ćeš i ispričati, i onako prilično sam... pa i potrešena i mogu da kažem, ne potrešena, nego teško je. I čini mi se da si borac i da si upravo primer toga da ne treba da imamo kada pročitamo neku rečenicu ili čujemo jednu nečiju izjavu, da treba da imamo neke predrasude o nekome, nego treba da ga prvo upoznamo i saslušamo. Dobroveče, Dušice. Dobroveče svim gledalcima. Da, jeste teško je to... proći neko, eto, detinjstvo, jako teško, pogotovo strane svog roditelja. Ne bih nikome to poželela. Ja sam majka, ja sam borac i trudit ću se maksimalno svoje deci sve do moguće. Da. Kada si rekla da si spremna na sve da bi uspela u svom cilju, nekako uvek pomislimo, pa čovek nekako da ga i prosto pomisli na one neke stvari, a zapravo koje su loše, ali zapravo ti nisi mislila samo na nešto što je negativno, nego na bilo šta što bi moglo da pomogne tebi i tvojoj deci. I šta možemo da očekujemo od tebe? Od mene možete sve da očekujete. Iskreno, kogo da me napadne, branit ću se, štitit ću se, neću dozvoliti da niko moju porodicu omalažava. Evo, dosta sam to u životu prošla. Nisam mislila na loš način, naravno, da sam na sve spremna. Upravo zato te i pitam, da. Na pozitivan način i trudit ću se maksimalno. Kako si u tim raspravama nekim i kada te neko dira i kada neko krene na tebe? Pa znate kako, Dušice, ja sam dete koje sam odrasla u takvoj porodici gde prosto ne može nešto više da me uvredi, da me ponizi, gde bih mogla da se zaplačem, dovoljno to što mi se desilo u životu, tako da sve druge što bi mi se nešto desilo u realitiju ili bilo gde drugde, suprotstavila bi se, i tekako, kao borac. Je li to, Jasmina, onaj... zapravo primer da vidjet ćemo teki kako će se... Evo, to je ono utisak prvi i utisak drugi. Ima lepe plave oči i mnogo je simpatičnija nego što sam mislila da će biti. Da, jeste. Dušice, mogu samo kaži da je mnogo dobra devojka. Upoznao sam je gore i mnogo je dobra i malo povučena devojka, ali je mnogo dobra devojka. Da. Drago mi je što ulaziš u elitu i drago mi je što ćemo te upoznati. I meni je drago i hoću se zahvalim velikom šefu i velikoj šefici što su mi dopustili da uđem. Hajde da nastavimo sa predstavljanjem i narednog učesnika. On je uticao...